I čao svima, dobrodošli u novi klip Bratski tim. Danas ćemo igrati Lego. Danas smo obećali da pravimo Lego bankomat. Evo ga gra. Da, tamo sam napravio nešto tamo prosto. Tu ovo se rasipi kola tu. Ama sad ćemo za ovoga. Evo jedan dijamant. Dobro smo pokazali. Da, da. Klikere. Tamo. Evo. Tu, evo. Ove su prazne kutije. Evo Kinder. Ovo prazne kutije od Lego. I sad ćemo birati kocke. Pokaži mi koje kocke ćemo. Ne. Sad da vidim koje kocke. Kaj ga pravite bankomato? Tu znači će pravimo bankomat. Pokaži su prstom. Tu. Dobro, znači tamo pravimo bankomat. Ovako se vidi. Eto. I sad ovo stakam. Ništa nije, to sam ne Tomat, tako je kocka šuke, a zimiš treba da je pokažeš. Evo ove dve kocke sad. Evo sme. Sad nastavljamo, tata tu ne, sad je došao, tu imamo neki kocke, pokažem. Sad, napravljen je bankomat. Tu ovako će da bude. Kocke, tu imam mnogo pa napravimo to što smo mi lijepo sedi. Čekaj tamo. Tu? Nastavljamo, samo ovaj kamerman da se premesti. Da se snima ovaj bankomat. A ba gdje je bankočko? Ne znam sad. Tu neki igračke. Inače, ako hoćete da znate koliko imamo godina, ja imam 8, on ima 6 i ovaj još 18 dana, ovaj od 18 dana, još 18 dana će pravi rođendan, će napraviti 7, a ja u april 7 će napravim 9. Ajde, nastavljamo sad. I jednu kocku, ne znam gdje je ta, ovakvu mi baš, ama ne znam da mi ovo mislim. Sad traži kocke, nema veze toma koja kocka, ajde. Ajde, što sam glupila. Uzmi koja je bilo bankomat, ne gledaš od nešto pa da praviš, samo misliš. Ovo ste igram za 5 minuti da te vidim kaj tu je prošetam, ne?
Eto tako, igrajte si. Nemoj, ne Ne. snimame. Snimajte, ajde. Naučio sam snimat klipu. Ovo kocku je, nemamo kocke. Ovo veliko da napravimo krov. Nije krov, ovo ovako. Da, tamo i tu za krov samo da napravimo. Ne, to je ovako. Nemamo novog kocaka. Pravimo se. Eto, ovo je ovdje ovako malo više, pa od ovdje ovo malo više da ne se čudite. Vidiš. Štara. A ovo sad je stavio tu. Tu, evo, aj ne. Ne. Čekaj, pokaže kocka, da pokaže kocka. Znači da spucaš na noći tu. Evo tu sam smislio, tu da bude par. Pokaže kocka da ovo tuga. Tu pare će nam ostaviti sad. Tako. Eto, Koliko su to? 2 dinara. Nemamo tu kocku. Da. Zato sam vidio jednu kocku. Evo. Pokaži kocke. Evo tu. Tu ovako sam stavio. Vidiš jednu. Pokaži kocke. Tu ovako šareno će stajati tu dovo. Ne. Gdje će stajati to? Ajde sad da vidimo. Ja da ustanem. Da se vidi. Ovo snimamo sad.
palo. Ajde, pokaži kocku svaš. Šta si napravio? Ajde ovako, neka... Dobro. Da ne vidite. Ako hoćete, stopirajte pa će vidjeti kako je to sve napravljeno. Eto ga, ovu stranu. Eto ga od ovu stranu. Ne znam da li lijepo će se vidjeti sad, ali hajde. Samo da vidite. Dobre, tako. Opa, šta? Tamo je nešto pana. Čekaj. Če da stopiram na mjesto. Nestaju su servera Minecraft putkice. Nestaju su servera Minecraft putkice. Ne. Ne. Ajde tu na banku. Radimo, a ne da gledamo kocke koje. Eto, pokaži kocku. Eto. Ako hoćete, stopirajte pa shvatite kako se to radi. Toma, ova... Koj bi stop na skopski peder, ole. Koj bi stop na skopski peder, ole. Tatuđa. Ti mama da... Evo ga zid. Ovaj video će trajati dugo. Vidim sad ovo 13 i 30 sekundi, ovo već traje. Dobro da da nađe kocke.